Sad idem na kompjuteru na velikom ekranu pogledati kako izgleda ovaj video i nema struje. 7:12 nestalo struje u prikraju. Sad kaj sa strujom? Dečki iz Elektre su obično korektni, valjda bu došla je. Ništa. Uživajte malo u okolišu dok ne dođe struja. Kakve struje nestalo jutro je. To se ne događa obično. Svašta. A ima čak i toga je. A malo nebo. Je li ide ova perspektiva? Ajoj, ne ide perspektiva. Ajde da pravimo malo povećati sliku da vidimo kako izgledaju oblaci. Oblaci su gore, vidi ih sunce na vidiku. A vidi se. Independence Day, otprilike. Ništa ljudi, ako vam se sviđa lajkajte. Čujemo se, sve najbolje.